da ne može mir da... Ajmo, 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 Dragane! Evo, opa! Vidio. Opa! Filipe! Gurni je Dragane! Dragane, Filipe, proći! Jao, ne radiš ono što sam ti rekao, jebe bi ti lebat krvavi. Pa prođi, nemoj igrati! Evo ga, evo ga! Opa! Igra! Dragane! Dragane! Prođi! Dragane! Skini ga s gola u pičku maternu! Niko ne prebrani, jebem ti sunce krvavu! Marko! Ma šta ćeš u gol? Nađi igrača, bre! Ma nađi igrača! Opa! Opa! Ajmo, priđi! Jebote! Napadaj! Nemoj da nam daju gol, bre. Neće, ne daju nikad gol nama. Napadaj! Neće mi da ne može mi da nam... Ajmo, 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 Dragane! Evo, opa! Vidio, ali opa! Filipe! Gurni je Dragane! Oh my god! Priđi, bre! Vraćamo! Evo, evo ga! Uđi u 16! Gle šta radio? Oni gre po buletu. Sam! Sam! Idi sada! Napadaj! Još ti jednu reč čujem, ideš na tribine, 15 minuta je prošlo, sad dajemo gol iz svoje akcije, idemo igramo, ne boj se nikoga! Skini nas gol!